Nemoj me usnimiš, gledam ko pička se. Uzra sam se. E! Znači, Nemanja, rekli smo, gube malo vuku. Da. Jako u dalj tamo, ne u vis, nego baš u dalj, na glavu, ništa ne diraš dok ti on ne kaže dole. Čekaj, i to je to. Čekaj, tripa koja ne znam na glavu da skačem, a? Neću me cimati. Nemoj na noge da skačeš. Slobodno skači na glavu, neće, znaš, nisi, ne ideš ti u vodu. Pa je tako. Ili se tako samo odgurni rukama na tamo. Pa to je jedino, ne znam. Pa da, ali nemoj na noge. Neću. E, može. Ajmo, nemoj mnogo da razmišljaš, jer mozak počne da ti konstruiše sliku, pa da. Ajmo, Nemanja za Karaburmu. Za Partizan. Za Partizan, ajde. Oj!